Porodični sastanak i dalje traje. Lepi Mića komenatrisao je Marinu Popović, Milicu Veselinović i Anastasiju Stanojević-Palčicu. Onda se Ivan Marinković nadovezao na njegovo izlaganje, pa poželeo sreću ljubavnim parovima. Prema tebi sam bio grub, ali iskren. Mislim kako dobijaš status, postaješ transparentnija, nemam ništa protiv toga. Ti si po profesiji glumica, ali prema meni budi iskrena, rekao je Mića. Mićo, mi kada smo bili dobri ti si mi pričao da sam budale Aster iz kina, kazala je Miljana, pričam o tvom karakteru, kako te nije stid da moliš da budeš vođa, šta si pitala Anastasiju, rekao je Mića. Anastasiju ništa nisam pitala, ni reč za sebe. Pričala sam sa Dijanom, kazala je Marina, nema opravdanja za ono što ti radiš, rekao je Mića Palčici. Imam opravdanje, dodala je Palčica. Onda ga spucaj flašom u glavu, rekao je Mića. Što se tiče Milice, mislim da je prirodno njeno druženje sa Markom, da se osjeća lepo u tom društvu. Budete drugari, pa šta bude? Kazao je Mića, nadovezaću se na Miću, uzivajte svi u svojim ljubavima. Želim i Aleksandri i Miljani, sada sam u balansu, sve što se meni dešava želim i vama. Želim vam sve najlepše, nekome sam možda napolju čudan. Vrti se ova priča oko 3 osobe, dešavaće se ovde toplo-hladni odnosi, to su Maja i Bilal, Miljana i Bebica, kao i Aleks i Filip. Maja je sada u najboljim odnosima sa Bilalom, on je pokažao mu asteriska kada je Filip u pitanju. Ti treba njega sada da slušaš, pokazao se kao muškarac, sada ga pusti, rekao je Ivan. Što se tiče tebe, mislim da si realan. Treba da ga poštujem, nadam se da će biti sve u redu, završila je Maja.